Autosedišta dodeljena su porodicama 100 najmlađih Piroćanaca, među njima su i pešići. Vrlo korisna akcija lokalne samouprave, pre svega iz razloga što smo dobili detaljno objašnjenje kako da koristimo dečija sedišta, što povećava sigurnost naše dece u saobraćaju, a tu je takođe materijalni aspekt gde su nam jednu budžetsku stavku, da kažem, obezbedili i to porodicama puno znači. Hvala lokalnoj samoupravi i još više ovakvih akcija su svakako dobrodošle. Prvih 100 sedišta, koja su osnovni zaštitni sistem za decu tokom vožnje, donirala je kompanija Tigar Tires. Kampanja se nastavlja i tokom godine. Mi smo svakako u programu za bezbednost saobraćaja planirali nabavku još autosedišta, tako da ovo nije kraj ove akcije i u narednom periodu na nekih 3 do 4 meseci ćemo organizovati edukativne radionice i naš je osnovni cilj da ove godine, dakle 2023. godine, svako novorođeno dete dobije autosedište. Ovo jeste i mera populacione politike, mi činimo sve da što više podršku imaju naše porodice sa decom. A kada sedište imaju, važno za roditelje ili staratelje je i da ga pravilno koriste. Zato je održana edukativna radionica. Utičemo njih da prvo koriste dečje autosedišta, a samim tim da ih naučimo putem edukacije, putem ove obuke, da pravilno koriste. 90% roditelja u Republici Srbiji koji koriste dečje autosedišta pravi neku grešku u korišćenju. Problem bezbednosti dece u saobraćaju je prepoznat na republičkom nivou. Godišnje u saobraćajnim nezgodama nama pogine oko 10 dece. Većina njih strada u svojstvu putnika. Da takva statistika više i ne postoji, jedan je od ciljeva i Republičke agencije za bezbednost saobraćaja. Viziju nula poginule dece u saobraćaju želimo da ostvarimo što pre, ali nam tu ne možemo naravno sami, treba nam pomoć i ostalih institucija i subjekata bezbednosti saobraćaja, deo koji su u stvari jedinice lokalne samouprave značajan deo. Da pohvalim da je upotreba autosedišta u gradu Pirotu iznad nacionalnog nivoa, ali i dalje to pripada kategorije niskih vrednosti. O bezbednosti saobraćaja u Pirotu, problemima i potencijalnim rešenjima razgovaralo se i na sastanku predstavnika agencije sa gradonačelnikom Pirota i predstavnicima lokalnog saveta u ovoj oblasti. Imamo jedan problem, a to je ponašanje pešaka. Dosta pešaka prelazi, bar što se tiče istraživanja, odnosno indikatora bezbednosti saobraćaja u gradu Pirotu, dosta pešaka prelazi na crveno svetlo i van obeleženog pešačkog prelaza. Ono na čemu će se raditi, to je osvetljavanje pešačkih prelaza, tu pored semafora i naročito tu u blizini škola. Pirotski savet nastavlja sa lokalnim kampanjama i aktivnostima na unapređenju bezbednosti saobraćaja. Tokom boravka u Pirotu održan je i sastanak predstavnika Republičke agencije na okružnom nivou. Ističe se i značaj korišćenja pojasa na zadnjem sedištu vozila, upozorenje i da se ne upotrebljava mobilni telefon tokom vožnje. Pirot je, ističu iz agencije, jedan od retkih gradova koji ima lokalnu strategiju u ovoj oblasti.